A znaš ti kako ti, kako ti to iz kranjosti u A što ne kranjosti možeš ide, da ako ne... pokušaš da me razumeš? Ma Zašto ja ne tebe možeš da razumem, ali ja pokušaš? samo ti kažem da A se možeš da boriš me u stopu. sačeš? Ne, rekao sam da se Dobro, tako ajde, ide. nema priče. Znači, da se znaš Znači, tu... sad to pogrešno protumači, boli više. Znači, neću se pravdam nikome, eto, Znači, pričaj. dobro, okej, okay, to si opet ti. Nisam to opet ja Znači, da tebe si sad ti bilo rekao. kome rekao drugom u fazonu, da si meni nekad rekao iz prdnje, No. u šali, ej, naj, čuti nakazu ili Jacksonu ili... Jacksonu sam rekao, brate, koji si ti nakaza 5 puta, brate. Nikada. Dobra, Ovaj, jednostavno... Ako me je nakaza, nije fizička Dobro. A karakteristika. šta je za... Ajde, šta je za tebe Nego nakaza? se sprdam, kao nakaza, kako si ti debil nakaza, nakaza. A znaš ti šta je nakaza? Ja odšao, znam šta je nakaza. A znaš šta je debil? Znam šta je debil. I? To je Da. slično, jel? Pa to što ti, brate, shvatiš tako lično, ja zaista nisam mislio ni otvori, ja Dobro, sam se evo ja bih sprdao voljela, totalno, ja bih ja sam se voljela, ono... voljela bih samo ovako. Da sad imam sad vode u pub. Rekao sam ti Ti... nakaza, ovo ti se okrenulo ovako, ja sam rekao nakazaću. Ovo sam rekao sad, samo ne može čovjek pričati. Ćeš uvijek da prekidaš i da pričaš neku svoju Ajde priču. priča, evo, priča samo sa mnom. A ja te slušam. Neću ti samo. Ja te slušam. Neću da idemo na kuću. Znači pričam samo sa sobom. Ne samo sa mnom, nego priča, ajde. Sad imamo ovde ti i ja, Možemo da Jackson. vršimo, vodimo dijalog, šta ne?